Jovan Stefanović iz Pavlovaca kod Rume, kada je pročitao vest da Direktna banka odobrava povoljne agrokredite poljoprivrednicima, nije čekao ni časa. Posjetio je najbližu filijalu da se i sam u to uveri. Želeo sam da proverim, da vidim da li je to marketinški trik ili je to zaista tako. Više nije bilo dileme. Podigao je kredit u iznosu od 500.000 dinara na 18 meseci. Kada su mi rekli kolika je kamata, ja sam zapravo u trenutku odlučio da taj kredit uzimam. Ono što moram da istaknem, a to je kvalitet Direktne banke u smislu ljudi koji rade. Dakle, oni su i precizni, i tačni, i pedantni, i ja jednostavno moram da im se ovim putem zahvalim zbog toga. Ne treba puno papira. Tri papira su bila dovoljna da dobijem kredit. Taj kredit ću iskoristiti u podizanje neke nove infrastrukture kod mene kući. Dići ću jedan ovčarnik, zatim imam jedan svinjac koji moram da obnovim. Štalu sam već sredio za tov junadi. Tako da jednostavno preporučujem svima koji žele da dođu do para, one su im potrebne, brzo, da se obrate Direktnoj banci. Oni su ta sredstva odobrili za tri dana. Znači, za tri dana su odobrili 500.000 dinara. Jednostavno, i sam sam bio iznenađen. Agrokrediti Direktne banke namenjeni su registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima sa teritorije Republike Srbije. Sa zadovoljstvom mogu da istaknem da je Direktna banka prepoznala strateški značaj Vojvodine što se tiče poljoprivredne proizvodnje i poljoprivrednih proizvođača, i mi smo tu u svim većim gradovima prisutni sa svojom ponudom koja je izuzetno kvalitetna, što i sami korisnici kredita potvrđuju i svojim uzimanjem. Kod nas je bitno, znači, da je korisnik koji dođe za kredit dobije kompletnu instrukciju na koji način da dostavi dokumentaciju, koja je uprošćena, vrlo jednostavna. Ono jednostavno mora da ima registrovano poljoprivredno gazdinstvo, postoje više ponuda sa naše strane, naše banke, kredita sa i bez kamatne stope. Klijenti su zaista iznenađeni našom ponudom, odgovor dobije u roku od 2-3 dana, što znači da bukvalno i novac dobije za 2-3 dana. Povoljni agrokrediti Direktne banke dostupni su u toku cele godine svim zainteresovanim poljoprivrednicima.